Dragi lovovi, dobrodošli. Ovako, nedelja pred nama je jako dobra za prevazilaženje raznoraznih prepreka i ostvarenje raznoraznih ciljeva. Znači, ako ste imali neki vrlo veliki i bitan zadatak pred vama, strpljivo, dosledno, svakodnevno, uporno, vi taj problem i tu prepreku možete da prevaziđete. Znači, ove nedelje, što budete strpljiviji, mudriji, što, da kažemo, svakodnevno uporno radili na ostvarenju tog nekog vašeg projekta ili rešavanja tog nekog problema koji ste krenuli da rešavate, to ćete pre taj projekat završiti. Ovako, u samoj vašoj kući možete imati, da kažemo, kako bih sad ovo rekao, ovo je neka vrsta kontrolisane strasti. Ovo su one emocije koje postoje, ali koje su vrlo kontrolisane, vrlo i formalne u nekom, znači imate i suštinu i formu, znači ove nedelje ispunjavate ovo je možda prilika da vi i vaš partner imate neku, recimo, romantičnu večeru, pa se držite forme, pa se lepo sredite, pa ispoštujete ona sva pravila neka, kao da ste, recimo, prvi put bili ono izašli na neki zajednički sastanak i slično. Ovdje je komunikacija vrlo odmerena, vrlo, da kažemo, kontrolisana, ali u smislu, u dobrom smislu. Znači, ovdje vrlo pažljivo i odmereno birate što vaše reči, što vaše neke postupke prema ukućanima, a pogotovo prema vašem partneru. Neko će, znači kad smo već kod kuće, neko će tražiti vaš savjet. Znači, neko vaše iskustvo i znanje koje imate će biti sada traženo i uspjećete da pomognete toj osobi, to jest da podelite to neko svoje znanje. To najvjerovatnije neki član porodice ili neka osoba koja bukvalno dolazi kod vas u kuću, znači ili neko od familije ili neko od vaših bliskih prijatelja. Ovako, sljedeće što mogu da kažem, ovako, može se desiti da sad u nekoj vašoj najbližoj okolini imate, da kažemo, neko može da tu bude tvrdoglav, znači ne samo uporan, nego neko može da bude nekako dosta tvrdoglav, znači možete ne ići na neke prepreke na putu sad, može biti doći do nekih radova ili iz nekog razloga vi sad morate praviti znači na putu, recimo od kuće do posla, morate sad ići nekim drugim putem, na primjer, ili nešto. Znači, može doći do nekih zastoja u saobraćaju i slično. Ta promjena neće imati nekog ultra bitnog uticaja na vas, ali može malo testirati vaše strpljenje. Sljedeće što vidim, znači to su zaista neki prijatni momenti između vas i vaših bliskih osoba, pogotovo između vas i vašeg partnera. Tako da ova nedelja je idealna bukvalno za neku ljubav, intimu, građenje nekog povjerenja i bliskosti između vašeg partnera i vas. Znači, naravno da to već postoji u vašoj relaciji, ali sada ono toga ima nekako više ovih dana. Da, kompletirate neki posao, neki zadatak. Znači, ove nedelje sa uspehom završavate nešto. Znači, ili ovo rješenje nekog problema, znači već ono privodite kraju, ili ostvarenje nekog vašeg projekta. Znači, bilo čitav taj neki projekat ili ovako faza neka koja vam je bila ono u planu da završite ove nedelje, recimo vezano za taj neki veći i dugoročni projekat. Tako da sve u svemu jedna nedelja u kojoj se savjetuje strpljivost, smirenost, poštovanje neke forme i nekih pravila također. Ako ste bili zapeli negdje i niste znali ono kako da nešto rešite, kako da nešto obavite, bez obzira da li je to na nekom većem, bitnijem nivou ili na nekoj, na nekom bezazlenijem nivou, tipa savladali ste rukovanje sa nekim, ne znam, malim kućnim aparatom, recimo, a to ranije nikako niste mogli ono da pronađete neku caku, recimo, u nečemu što bukvalno svakodnevno koristite. Sad to može biti i na poslu u kući svejedno, ali eto, to će vam pričiniti kao neko sitno zadovoljstvo. Bićete prilično ponosni na sebe zbog toga i to je, eto, sjajna stvar.
Znači, kaže, može da bude i neka sitnica, može da bude i neka veća stvar. Znači, nebitno je, ovdje je vaše ono merilo vrednosti vašeg uspeha jedino, jedino ispravno i pravo. Tako da, eto, toliko od mene za ovu nedjelju. Hvala vam što ste odgledali video.